Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Već nekoliko godina domaćim, ali i stranim turistima omiljeni vodič u Beogradu je Željko Petrović. Zbog čega je to tako i da li zato što obilazeći prestonicu nudi turistima da konzumiraju domaće proizvode ili ih vodi na skrivena mesta, pitaćemo Željka Petrovića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Mileno. Bolje vas našli i super na ovoj lepoj najavi. Evo, rekla sam, da li je to zbog toga što su skrivena mesta ili zato što nudite stranim turistima da konzumiraju domaće proizvode, ali bukvalno je to tako, ili ih dočekujete upravo tako kao što ste i došli ovog jutra kod nas u studiju, a to je u nošnji. Pa tako, ja mislim da je to kombinacija svih ovih stvari koje ste pomenuli. Zapravo radim različite ture i na ovoj prvoj turi gde se stranci po prvi put susreću sa Srbijom, sa Beogradom, ja se trudim da budem u narodnoj nošnji, jer nekako uvek volim da im dam još i neku stvar pored ovoga, one priče o Beogradu, o Srbiji i svemu, i mislim da je narodna nošnja prava stvar, jer to je taj vizuelni utisak koji oni dobijaju, naravno, a to je deo naše tradicije koje oni sigurno ne vide. Mada sigurno nije to narodna nošnja jedina stvar koja, da kažemo, čini te moje ture interesantnim. Naravno, da se trudim da im pokažem i ispričam neke priče i neka mesta koja ne mogu da vide u tako nekim brzim obilascima od pola sata, sat vremena. A boga mi, tu su i domaći proizvodi koje nekad nosim u mojoj torbi, od rakije preko ajvara, ovako nisam još nosio ništa drugo, ali jesam zapravo suve šljive, jesam i maline, eto, jesam svega. I vole, ali tako obraduju se? Pa kako ne, to je nešto što oni ne očekuju, a dobijaju i onda, a mi smo, bar smo uvek naučili tako i tako jeste, i to se njima najviše sviđa, dobri smo domaćini generalno. I hoteli, i apartmani, hosteli, vodiči i nekako... Kasno ćemo upravo uslugama, ali samo želim da se zadržimo na tome. Evo, vi ste nama doneli i rekvizite i to im isto pokazujete. Šta je ovo što ste doneli? Pa tako, evo, tu je šajkača, naravno, to je deo narodne nošnje, a tu su i ono iz starih vremena naših roditelja, tu su i Titovka i ova marama, naravno kada se priča o Jugoslaviji, kada se priča o tim 70-im, 80-im, sigurno i to nešto što njima predstavlja. Neke zemlje su i danas komunističke i njih to nasmeje, a opet i one druge koji nikad nisu znali o tome vide i kako su to izgledali naši roditelji. Tu su mape, tu su razglednice, svega ima. I tu je i čokanče. Ali svakako pretpostavljam da oni to sve stave, jel? Pa se slikaju, da je njima interesantno. Da, što se tiče narodne nošnje, bukvalno i pre ture vide da je to drugačije, onda žele da se slikaju. Naravno, ja uvek kažem, možete se slikati i poenta je da se to deli, da se to vidi, da se čuje o Srbiji. A vole i ovo da stave, jer opet kažem, neki, mnogi od njih nisu se nikad sreli sa komunizmom kao svojim političkim sistemom i jednostavno zabavno je. Da, jel se iznenate kada svi idu narodne nošnje? Da, pre svega kad ide ove opanke koji su malo drugačiji od svih ostale, sve ostale obuće, a naravno i naša nošnja je onako živopisna i tako dalje. Ali te opanke obilaze čitav grad zajedno sa njima i sa domaćim i sa stranim turistima, i ono što jeste interesantno jeste da vi potpuno besplatno vodite turiste, dobijate naravno bakšiš za to, to je sve dobra volja, ali svakako imate preporuke od domaćih, od naših državljana kojima strani turisti dolaze u goste, je li tako? Pa tako je, ja mahom ture vodim na engleskom, imam dosta tura i na srpskom jeziku, mada mnogo više na engleskom, i naši ljudi koji žive na stranstvu, a ima ih puno, dolaze ovde na odmor u toku praznika, u toku leta, i dovode svoje prijatelje kojima su pričali godinama već o Srbiji, nekako ti prijatelji su željni da dođu, i naravno ovo je tradicionalno nošnje, tako i našim ljudima koji se pojave na moje turi, to nekako im je puno srce. Opanci su, već jedni su izgurali svoju istoriju, bit će u nekad u muzeju pošto su se izgulili i tako dalje. Znači morate da kupujete nove opanci. Mora, recimo godinu, dve dana mora da se kupe novi opanci, jer moja jedna tura je oko 4-5 km kroz centar grada, a da više nema zemlje, sve je beton sad, tako da se gule brže. I dva puta dnevno, svakoga dana, jel tako? Od 11 i od 18? Ne, od 16. Da, tako je, znači imam te ture, ne samo ja. To je po zimskom sada vreme. Inače, ostavili smo ta dva termina u 11 i u 4 da budu cele godine, jer nekako želimo da naviknemo naše goste na ta dva termina i da im je uvek to u glavi, našim partnerima koji nam šalju goste. Imamo u 11 i u 4 sa Trga Republike, obilaza grada, imamo i neke druge ture, ovo je glavna, pričamo o Kalemegdanu, o Tvrđavi, o Skadarli i Knez Mihajlovoj.
Ali imamo i turu koja ide ka hramu Svetog Save, ona je u pola 11, na primjer, isto cele godine, bez obzira na vreme, da li je veliki minus ili je kiša ili je vrućina kao što je leti. Tu smo uvek ja, moje kolege, tako da se zaista trudimo da Srbiju, Beograd i sve ono što imamo, a mi kao narod predstavimo na najlepši mogući način. Kada ste počeli, niste od početka bili u Narodnoj nošnji, kada ste počeli da, ture u Narodnoj nošnji? Da, u Narodnoj nošnji recimo da sam počeo da vodim od 2013. na 14. tako neki period. Nije mi ta ideja pala na početak. Mi inače imamo onako te neke poslovne majice i tako dalje, žute boje. Međutim, ovo se ispostavilo... Da, vaša boja jeste bila žuti kišobran, ukoliko se ne varam, pošto s obzirom na to da upravo možemo vidjeti jedan snimak koji je stariji, to je upravo kako izgleda kada vi povedete turu i ovo je zapravo video koji je snimao ko? Ovo su snimali ljudi iz blogeri VOV, oni putuju svetom, dosta ljudi ih prati, ovaj snimak ima preko 50.000 da kažemo gledalaca i oni su došli i samo su pitali mi želimo da snimamo, ja nisam ni znao da su oni toliko poznati i tako dalje, ja sam rekao naravno, ovo je zimska varijanta, ja sam tu u jakni, naravno, ne dozvoljava mi svaki put vrijeme napolju da budemo narodno nošnji, ali kažem opet kad nisam u narodno nošnji, tu je žuti kišobran, tu je žuta legitimacija i oni su to objavili. Ja sam rekao, naravno, ostavite mi kontakt i zaista je to ispalo. Dolaze ljudi zapravo na ture i kažu da su preko ovog snimka također čuli o turi. Tako da je svaka ta reklama dosta dobra za mene lično, ali i za Beograd. Jer ovaj snimak ne priča samo o meni, oni pričaju o walking turi, šta su čuli, šta su naučili, snimali su sa tvrđave, kako idemo kroz grad i tako dalje. Tako da je zaista lepa stvar. I kada govorimo o Beogradu? Koliko je turista bilo? Imam utisak da ćete vi to najbolje znati. Da li je ove nove godine zaista oboran rekord i da li je bilo dosta turista i jesu li se zadržili? Da li i dalje ima u Beogradu turista? Pa ja ću vam reći, turista ima. Mislim da je samo jedan period u sredinom januara bilo malo manje. Već počinje opet da kažemo ne baš ona sezona, ali već krajem januara sam opet imao dosta turista, a oko nove godine, pre nove godine, do našeg Božića je stvarno bilo gostiju i neka stvar se dešava da oni zapravo i ne znaju. Neki koji dolaze planski, oni stvarno znaju da treba da ostanu u Beogradu 3-4 dana. Međutim, neki ljudi dođu tu jer im je usput na putu ka Istanbulu ili na putu ka centralnoj Europi i onda ih mi nagovaramo da ostaju duže i mnogo apartmana, hotela, hostela su bili puni čitavih 7-8 dana nakon nove godine. Tako da turista ima, ja im se radujem uvek. Odakle najviše dolaze turisti? I da li se pošto pravi razlika za novu godinu, odakle dolaze turisti oko nove godine, oko novogodišnjih praznika i leti, recimo, kada pretpostavljam da isto ima više? Ili je proleće? Leto je najviše, jer oni kao i mi najviše putuju u onom periodu kada imaju godišnje odmore ili studenti kad naravno ne moraju idu na fakultet kada su položili ispite. Znači u julu i avgustu, bar na mojim turama, ovim turama koje radim, mnogo više ljudi je nego u svakom drugom periodu, ali dobri su i maj, jun, i septembar, oktobar, novembar, ako posluži lepo vreme, onda naravno početak decembra malo su ljudi skupljaju se za novu godinu i tako dalje, i ovaj početak godine malo manje. Međutim, ima ljudi, on to kad kažem malo manje, ne znači da ih nema, tu su ljudi, hoteli, a su puni, hosteli lepo rade, apartmana ima sve više i više, a ove godine baš sam primetio, ljudi su me pitali, a dosta gostiju oko nove godine, već godinama unazad, dolazi i bivših jugoslovenskih republika, pre svega Slovenije i Hrvatske. Međutim, ja sam ove godine konkretno primetio da dosta imamo ljudi iz Grčke i iz Italije. Što je zaista lepo, jer ti ljudi imaju malo drugačiju kulturu, drugačiji jezik, već za goste iz bivše Jugoslavije oni znaju o nama i znaju o našoj dobroj hrani i našem provodu, međutim, eto, širi se priča ka Italiji, ka Grčkoj, a generalno leti, imam mnogo drugih nacija također. Pored ovih imam dosta ljudi iz zapadne Evrope, imam dosta Španaca, imam dosta Turaka generalno, tokom cele godine Izraelci dolaze, Australijanci čak iz velike, daleke, ali ne mnogobrojne Australije, ima Južnoamerikanaca na čelu sa Argentincima, Brazilcima, Meksikanci su česti i juče si imao gosta iz Nepala, tako da ima i tih egzotičnih zemalja za koje nismo mnogo čuli, a eto dolaze. Tako da se radujem svima i mnogo je lepo, meni je jedan od ciljeva da kažem da kompletiramo Ujedinjene nacije na turama. Za sad smo dobri, preko 120 zemalja je bilo, ali fale nam još.
Svakako pretpostavljam da imate anegdote neke da nam ispričate sa tura. Pa ima tu mnogo zanimljivih ljudi, mnogo ljudi koji se, da kažemo, s početka ustežu jer ne znaju šta očekuju i tako dalje, onda se opuste i onda se i popije dobra domaća kafa i ode se na dobru klopu i na dobre naše, da kažemo, tradicionalna pića i tako dalje. Bilo je tu i porodica sa decom, bukvalno deca od par mjeseci dođu sa roditeljima u kolicima i tako dalje. To je isto jedna velika ohrabrujuća činjenica za sve. Ljudi vole da putuju, ljudi žele da putuju, uče tu decu da putuju od malih nogu i nije im ništa teško. Imao sam i novinare, vaše kolege koji su dolazili također iz Španije, iz Italije, iz Izraela isto. I to su zaista zanimljivi ljudi. I kako je to spojiti više nacija na jednoj turi i posle sa njima sesti i popiti možda i pići ili čak i ručati? Kako se oni međusobno ponašaju i je li je to na vama tu bude teško ili... Pa bukvalno došli kao ujedinjeni. Moj posao je ozbiljan zapravo. Ja sam tu, dođu nekad ljudi iz zemalja koje su nekad bile u konfliktu, ali opet neke zemlje koje se zaista, da kažemo, druže, vole i tako dalje. Ja uvek dođem ranije na turu, sigurno 20 minuta i tu sam kao domaćin, čekam svoje goste i polako gosti dolaze i ja naravno se upoznajem, predstavljam i naravno svakog pitam iz koje zemlje i tako dalje. I onda, pošto sam diplomirani geograf po obrazovanju, dosta pamtim te zemlje i onda kako ko dolazi, ja se trudim da predstavim sve ove koji su već stigli i nekog novog da ga upoznam. I znate šta, uopšte nije čudno da puno ljudi koji su recimo iz jedne zemlje sada žive i rade u drugoj, a kada su studirali bili su na Erasmusu u trećoj i mnogo je taj svet postao globalno selo gde vi danas imate ljude koji su živjeli u 5, 6, 7 zemalja, koji uopšte im nije bitno da li žive ili rade ovdje ili onda i nekako jednostavno su avanturističkog duha, tako da nije teško spojiti ih. I još nešto lepo je, ako je neko, na primjer, iz jedne, a neko iz druge zemlje, a vi ste, na primjer, studirali u to isto i onda vi se kažete, ja sam bio tamo, živeo sam i to je lepo. Tako da mislim da ih je, to je ozbiljan posao njih povezati, a zapravo ne ide teško. Koje su to destinacije u Beogradu, odnosno turistička mjesta koje ih ostavljaju bez daha? Pretpostavljam Skadarlije i Kalemegdan. Definitivno. Skadarliju, kad ulazim u Skadarliju, uvijek je ona reakcija wow, zato što stvarno ona nas vraća nekih 100 i kusur godina nazad sa svom onom kaldrmom, sa svim onim lepim šarenim kućicama, naravno cvijećem i tako dalje. Mene da čovjek pita, ja bi je još ukrasio, još bi je promovisao, to je sigurno nešto dobro. I naravno Kalemegdan koji je jedna, odnosno tvrđava sa Kalemegdanom, jedna od najvećih kompleksa istorijskih u celoj Evropi. Tvrđava gdje imate i rimski kamen i austrijski, i srpski, i turski, jednostavno to je stvarno dobro. Naravno onaj pogled ušće Save u Dunav koje Beograd čini jedinstvenim u cijeloj Evropi među prestonicama, veliko ratno ostrvo u sredini, tako da to su sigurno dve. Međutim, Hram Svetog Save pretenduje da bude uz tvrđavu Skadarliju, apsolutno je već atrakcija, a tek će da bude kad se polako završi. Ove godine će sigurno biti dosta toga završeno, 800 godina je od samostalnosti naše crkve, tako da lepo, imamo i interesantnu arhitekturu, te sve velike kontraste i tako dalje, imamo sve veću pešačku zonu, lepo je da se prošetaju ljudi, imamo dosta tih trendy, da kažem na engleskom, barova, kafića, ima, znate, Beograd se modernizuje i postaje deo pravog, da kažemo, modernog sveta. Baš sam to htjela da vas pitam. Ali ne gubih dušu, što je veoma bitno. Baš sam to htjela da vas pitam, pomenuli ste barove, negde je postojao taj trend i neka konotacija da je Beograd povoljan, odnosno pogodan upravo za provod mladih i da su mladi ti turisti koji nam dolaze. Međutim, vi ste sada pomenuli i porodične ljude i starije. Videli smo i na snimku da ima dosta i starijih turista u Beogradu. Šta vi kažete, da li se sad statistika ta pomalo menja i da Beograd više nije prva asocijacija za splavove i za provod, već i za ozbiljnu turističku destinaciju? Apsolutno. Ja nikad ne bežim od provoda, ali Beograd nije samo provod.
Mi imamo veoma, veoma dugu tradiciju, kulturu, dosta toga povezano sa istorijom, religijom i stvarno impresioniramo goste. Ja, kolege, svi mi koji radimo, naši vodiči i definitivno je noćni život nešto što treba svi da osete. Neko je manje, neko više zainteresovan, ali kulturno to što mi imamo, ti manastiri, te prirodne lepote, Beograd kao kulturna destinacija sa muzejima, sa kulturnim događajima, sa promocijama, sa sportskim događajima, također mi smo jedna velika sportska nacija, ljudi se javljaju, žele da dođe da pogledaju sve više i više tih evropskih svjetskih prvenstava. Znači, mi treba, po meni, ja duboko verujem, 7 godina se bavim turizmom, preko 47.000 ljudi sam proveo kroz Beograd i Srbiju, duboko verujem da turizam može da bude jedan od prvih grana naše ekonomije, a ono što je najbitnije u turizmu je da mi ne trebamo previše da investiramo, jer već imamo i tradiciju i kulturu i tvrđavu i Knez Mihajlovu i stare gradove i tvrđave i reke i treba da ih čuvamo i nekako, ja to nazivam ovako, mi smo Srbija, ova čaša vode, stranci nam dolaze i svako ostavlja još po par kapi vode i ta voda raste, to znači da budžet raste i oni idu kući, a voda je ostala, znači naša čaša se puni, jednostavno to je jedan, da kažemo, čist novac i definitivno treba da promovišemo sve što može da privuče strance. Od 7 do 77, a ljudi dolaze i sa bebama. Tako da. A svakako da preporučujete destinacije van Beograd? Van Beograda najviše stranci idu ka Novom Sadu, tu je naravno i Sremski Karlovci sa Fruškom Gorom, definitivno Novi Sad ove godine je prestonica mladih, za 2 godine je prestonica kulture, ja ga obožavam već odavno, kad sam prvi put otišao sa ekskurzijom kao dete u srednjoj školi, Novi Sad je srpska Atina, Novi Sad je grad koji je čuvao kulturu našeg naroda par vekova, kad Srbija nije imala svoju nezavisnost, ima jedno staro pozorište, ima drugu najveću tvrđavu u celoj Evropi, Dunav, lepe mostove, onako šarmantne ljude, nije toliko užurban kao Beograd i naravno sa okruženjem, sa Fruškogorskim manastirima, sa Fruškom Gorom, nacionalnim parkom, sa Sremskim Karlovcima gde se vino gajilo pre 1700, odnosno grožđe, a vino se pravilo pre 17 vekova. Međutim, ljudi žele da produže i ka Somboru, ka Subotici, ka Kovačici, naivna umetnost je svetski poznata i priznata, zatim Đerdapska klisura sa Lepenskim virom, sa Golubačkom tvrđavom koja je renovirana. Ja idem često i ka Manasi i Karavanici i tamo je Lisinski vodopad, ispuštamo se ka Nišu, Niš je isto jedan sjajan grad, istorijski, tu je Ćele kula, jedna od, da kažem, unikatnih kula napravljena u celom svetu, zapravo jedina od ljudskih lobanja. Đavolja varoš je bila za kandidat za 7 svetskih čuda, nije, nažalost, upala, ali i dalje svetsko čudo, da kažemo, prirode. Kopaonik, sad u ovim mesecima, Zlatibor, Divčibar, ja kažem, tu vam je najbliže, ja volim i moje Valjevo da pokažem, imamo nekad u sela okolo, a Uvac je također, pre 4-5 godina kad sam prvi put bio na Uvcu, mi jednostavno, ja i drugari nismo mogli da nađemo smeštaj, malte ne, sad na Uvcu imate i ture, i hajkinge, šetnje po Vidikovcima, oni supovi, krstare iznad vas, imate veoma lepe smeštaje, znači stvarno imamo Drina, Tara, nacionalni park također, kućice na Drini je fenomenalna i bila je na nacionalnoj geografiji. Ima mnogo toga, Topola, Aranđelova, znam svega sat i pol Beograda. Ali koliko su turisti zaista spremni, pomenuli ste da jesu spremni za sever, da odu u Vojvodinu, međutim, da li žele da odu i na te udaljenije destinacije? Pa i da, Novi Sad je lagan zato što je svega sat i nešto od vožnje i tako te bliže destinacije također. Međutim, oni žele, ima ljudi koji su tu po 5-6 dana i naravno 3-4 dana Beograd, 1-2 dana odvoje, na nama je da im predstavimo najbolje. Neki ljudi zaista traže kulturu, neki ljudi traže vino i, na primjer, Novi Sad je sjajan za to. Međutim, neki ljudi traže prirodu, onda dolaze do tih destinacija kao što su Uvac, kao što je Đavolja varoš, kao što je istočna i zapadna Srbija, tako da dolaze. Međutim, na nama je, mi moramo to da promovišemo, jer oni, nažalost, veliki broj tih ljudi koji čak i ide ka Novom Sadu i ka celoj Srbiji, oni ne znaju napred previše od toga, nego ih mi tu nagovaramo na tim turama. Ne nagovaramo, mi im jednostavno preporučujemo
čujemo, jer ja znam da Beograd nije samo Srbija cijela. Beograd je naravno neki stub našeg razvoja i naravno tu je aerodrom, tu nam ljudi dolaze, ali mi moramo da ih ubedimo da mora da vide i nešto drugo i jednostavno dobijaju kompletniju sliku naše zemlje. Željko, svakako moram da pitam da turisti, odnosno turisti koji su u Beogradu, nameće se pitanje da li smo mi zaista toliko dobri domaćini i šta je to što oni vole kod nas, a šta je to što im možda i smeta? Evo ovako, ja kad god mogu, kad god ovako sedimo kao što sad mi sedimo i pitam ih uvek šta najviše vole, recimo da u 80% slučajeva kao odgovor šta im je najlepše i najviše uživaju u tome u Srbiji, to je gostoprimstvo. Znači ovo nije laž i ja pozivam sve da ostanu takvi kao što jesu i da uvek bude to što će nas činiti, da kažemo, dobrom destinacijom, jer nema dobre destinacije bez dobrog osjećaja gosta na tom mestu. Znači, ako se vi osjećate dobrodošlo, ako možete lagano da upoznate nekoga druga ili da ostvarite prijateljstvo, jednostavno to je mnogo bitno za tog stranca ili gosta koji dolazi. Znači, to je sigurno. Međutim, nažalost, ima i nekih stvari koje se njima ne sviđaju. To je pušenje u zatvorenom prostoru. Znači, mnoge zemlje su to zabranile pre mnogo, mnogo godina. Pa i nama se sada sprema taj zakon, barem se govori o tome posljednjih dana. Pa eto, mislim sad... Mislite da bi to išlo u prilog? Pa mi strancima sigurno. Sad, naravno, mi smo velika pušačka nacija, naš narod je malo tvrd na tim promenama, ali mislim da je to dobro za tu stvar. E sad, nama koji nismo pušači, a naučili smo da budemo, meni to manje više i ne smeta previše, međutim, to je jedna od stvari na koje oni nisu navikli i malo im je, zaista ljudi neki neće da uđu u restoran ako osete dim. I malo brze vožnje po ulicama. Brze vožnje po ulicama. Ali dobro, ja to pokušam da... U smislu bezobrazne vožnje. Pa ima i toga, nego jednostavno Beograd je veliki, Beograd raste. Broj automobila na ulicama Beograda raste više nego broj ljudi. A infrastruktura opet raste, ali ne prati razvoj grada. I jednostavno, ja objašnjam to, ja nekad kažem da jeste tako, međutim, saobraćaj u Beogradu vas gura da budete brzi i da ljudi naravno žure, svi su u nekom poslu, svi rade i jednostavno završavaju svoje obaveze, tako da, eto, probam da kažem da se slažem sa time i da treba da bude, ali eto, opet pomenem da je bilo da smo dobili dva mosta posljednjih par godina, da se radi na tome, međutim, mora još infrastrukture ili jednostavno ovih alternativnih vidova transporta. Znači bicikle, stranci vole bicikle, domaći vole bicikle, mi imamo udruženja koje se bore za, naravno, za ulice, za čistije, za zelenije, za naravno trčanje i tako dalje. Šetnja također, znači ne treba da budemo lenji, treba da budemo zdravi, ceo svet, Evropa najviše prati te trendove i zdrave hrane, zdravog života. Treba im i više vegetarijanskih restorana, da se razumemo, Beograd ima u centru grada svega 2-3, oni su fenomenalni, ali nije to za velike grupe dovoljno, tako da, mislim, naravno i ostalim restoranima ima opcija, ali to su neke stvari. Međutim, ali ako pogledate da je pušenje u zatvorenom prostoru i brza vožnja, da su to negativne stvari, zapravo onda je sve dobro. Jer oni nisu rekli, osjećamo se nesigurno, želili su da nas opljačkaju i tako dalje. Tako da ovo jeste mali minus, ali koliki minusi mogu da budu na nekim destinacijama gdje ima mnogo džeparoša, gdje se osjećate jednostavno nesigurno. Mi smo zaista sigurna destinacija i zaista ja vidim te strance koji zaista uživaju. Moram da vas pitam šta kažu turisti, da li im se sviđa novogodišnja rasveta? Pa sviđa im se, definitivno rasveta je lepa, samo im je čudno i meni je to jedno od najustaljenijih pitanja u martu, zašto je rasveta još uvijek tu. I sad ja, meni je isto to čudno, definitivno, mislim da ona ne mora biti tu tako dugo, ali ja opet kažem, provučem to kroz neku šalu, pa rekao, mi volimo zabavu, pa onda je stavimo 2-3 mjeseca ranije, ostanemo, a 2-3 mjeseca kasnije, rasveta je lepa, ali stvarno u mnogim gradovima se ona već sklanja ranije, mnogo ranije. I rano je i postavljena. Rano i postavljena. I vjerojatno i sada je bilo isto pitanje. Pa jeste, baš, eto, to je to. Sad vidjet ćemo kako će da daljnjeg da bude sa rasvetom. Kada govorimo o zadovoljstvu turista u Beogradu, da li im se usluga sviđa, da li smo čisti, da li nudimo, odnosno da li dobiju kvalitet usluge koja se nudi na
Na sajtovima i u hotelima i tako dalje i tako dalje. Pa da, što se tiče, mislim, tih profesionalnih turističkih usluga poput hotela, poput apartmana, hostela, turističkih usluga, muzeja, mislim da dobijaju tačno ono što, što je opisano, a naravno oni ne mogu mnogo da očekuju da li će ta rasveta biti tu ili ne, da li će ovih dana kad je bilo snega ulice biti očišćene prvi dan nakon što je pao sneg ili treći, tako da ima tu malo nedoumica, odnosno malo tih negativnih reakcija, ali opet kažem, dosta je pozitivne stvari i ja uvek volim da... Jest, oni su došli na odmor i došli su ovdje da se relaksiraju i ne zanima ih da li su... Apsolutno, došli su na odmor, da bude lepo i apsolutno, ja kažem, moj posao, naš posao je da im... Oni su već srećni, zadovoljni, imaju dovoljno vremena, dovoljno novca. Mi samo treba da se potrudimo da im, da kažemo, na sve to dodamo jednu jagodu, da kažemo šlag na tortu i stvarno će nas pamtiti uvek kao izuzetnu destinaciju. I evo, otprilike, hajde za sam kraj da kažemo kuda ih sve vodite, da svi oni koji sada slušaju, a znaju da im dolaze strani gosti uskoro, da vas preporuče kuda, koje su to tačke, otprilike, gde vodite turiste i koliko traje tura? Je li ovo kratak, da kažem, vodič ili ne? Ne, ovdje imam mapu, da, mapa je zapravo, mi štampamo mape kao tim vodiča Belgrade Walking Tours, inače web sajt je www.belgradewalkingtours.com, kad ljudi žele direktno mene, mogu da okrenu poslovni broj naš i kaže, voli smo da vidimo kad Željko radi, dođu baš na moju turu. Ali svakako vas mogu naći na Trgu Republike, je li tako? Tako, na Trgu Republike smo uvek u ovim terminima. Od spomenika Knezu Mihajlo? Jeste, s tim što sad dok se renovira trg, malo smo se pomerili ili ovamo kod metalnog sata, znači malo smo van trga, bukvalno kod ograde, ali smo ka Knez Mihajlove, da, s tim što smo opet malo bliže trgu, tu smo, međutim, rekli smo za kišobran, rekli smo za legitimacije, znači tu mene mogu direktno da nađu, ja sam Željko Petrović, mogu da me nađu na Facebooku, mogu da me nađu na Google, ukrucate Željko Vodič i tako dalje, imam i Instagrama, tako da sam na Instagramu sam belgrade.insider, a mislim da ukucate Walking Tour Beograd, jednostavno pojavljujemo se ja i moje kolege koje zaista to radimo već 10 godina i imali smo preko 100.000 ljudi na turama. Svakog dana od 11 i 16? Tako je. Da li kupuju razglednice turisti? Kupuju razglednice, a mi se trudimo čak i da im damo besplatno, zapravo ove smo razglednice štampali. Oni šalju razglednice za razliku od nas. Tako je, oni još uvijek šalju. Mi smo štampali razglednice, veliki broj razglednica štampamo i trudimo se da dajemo svima. Ja imam razglednice tu raznih delova kad idemo u Zemun. Evo, možemo da pokažemo kako izgledaju. Zatim, jedna veoma lepa koju ne žele nikad obiju, to je Hram Svetog Save. Tu je naravno Jugoslavija kada se priča i evo i podzemlje ture. Fino, ima ih dosta zaista. I svakako se može Beograd predstaviti na najlepši mogući način, a jedan od tih načina jeste svakako i vođenje tura po Beogradu na način na koji vi radite. Mnogo vam hvala na tome. Željko, i hvala vam što ste gostovali u emisiji Uz jutarnju kafu. Hvala vama, Mirela, evo, čast mi je i vidimo se neki drugi put sa nekim novim novostima iz turizma i tako dalje. Vidimo se, rado ste viđen gost u ovoj emisiji.